Poštovani gledaoci, u protekloj godini predstavila sam vam mnoge uspešne čuvare Kosova i Metohije. I baš zato želim vam srećne novogodišnje i božićne praznike sa kosovskih prostora, tačnije iz muzičke škole Stevan Hristić u Stanišoru. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Da malo bliže upoznamo gledaoce sa radom ove škole radosti, kako je ja zovem jer se samo svira i peva, bar meni tako deluje možda učenicima, ne baš. Recite nam za početak kada je ona osnovana i gde je prvobitno radila? Prvobitno je osnovana u Gnjilanu 19. novembra 79. godine,
i škola je radila punih 20 godina, sve do bombardovanja, kada su našoj deci uskratili muzičko obrazovanje. I onda je škola prestala sa radom sve do 2005. godine. Na veliku inicijativu meštana i samih đaka, tada se otvaraju isturena odeljenja u Stanišoru i Korminjanu, muzičke škole Stevan Mokranjac iz Gračanice. I u to vreme muzička škola nije imala neke uslove. Radilo se često u hladnim prostorijama, u oronulim prostorijama, ali to nije bila prepreka da naša deca napreduju, da se trude. Takođe su i nastavnici dali svoj maksimum. Iz godine u godinu se uvećavao broj dece u muzičkoj školi i imali smo potrebu da školu osamostalimo. 2010. godine škola dobija svoju zgradu u Stanišoru i potpuno se osamostaljuje pod imenom Stevan Hristić. Ne mogu da ne pomenem da je najveće zasluge za osamostaljenje škole imao Saša Milošević, koji je u tom periodu bio i sam radnik muzičke škole, bio je direktor škole. I škola od tada radi do dana današnjeg u mnogo boljim uslovima. Brojimo veliki broj dece, imamo oko 600 učenika, uvećale su se i norme, veliki broj nastavnika radi danas u muzičkoj školi. Veoma sam zadovoljan njihovim radom i tako. Vi ste profesor čega? Ja sam profesor klavira i harmonike. Recite nam na kojim sve instrumentima učenici mogu ovde da uče sviranje? Pa imamo odsek za harmoniku, klavir, flautu, violinu, solo pevanje, trubu i udaraljke. I koji je najinteresantniji učenicima? Pa najmnogobrojniji odsek je odsek klavira. Tu imamo najveći broj učenika, a i ovo ostalo je pokriveno, ali u manjem broju. Rekli ste da trenutno škola broji oko 600 učenika. Je li iz godine u godinu to raste, budući da neke škole i ostaju bez učenika, a ovde je malo pohvalna situacija? Kod nas nije taj slučaj, jeste. Deca sve više imaju interesovanja, imamo veliki broj učenika. Učestvuju na raznim takmičenjima po Srbiji, na školskim, međunarodnim, na republičkim takmičenjima, na festivalima raznim. Imamo odličnu saradnju i sa lokalnom samoupravom, uvek izađemo u susret kad treba neki koncert da održimo. Imali ste u novembru i humanitarni koncert. Jesmo. Bilo mi je veliko zadovoljstvo da damo doprinos tom koncertu. Za lečenje Sofije. Nažalost, čuo sam da je Sofija preminula. Ali smo svi nekako učestvovali. Jesmo. Koliko smo mogli, od srca smo dali doprinos za Sofijin život. Ovde postoji niža i srednja muzička škola. Je li od početka bilo tako ili? Nije bilo tako. Mi smo do 2010. bili samo niža osnovna muzička škola, a kad smo se osamostalili, postali smo i srednje muzičko obrazovanje. Da li deca rado nastavljaju posle niže muzičke škole i srednju? Pa, rado nastavljaju da se bave muzikom. Naši neki učenici su i uspešni studenti. Imamo primjera da imamo studente i u Austriji, u Nišu, u Kosovskoj Mitrovici, svuda upisuju. Pored matične škole ovde u Stanišoru, postoje i isturena deljenja. I kakva je tamo situacija?
Pa, u nekim odeljenjima i nisu uslovi kao u matičnoj školi, ali skoro nam je Tamara pomogla da obnovimo te prostorije u Korminjanu, pošto imamo istureno odeljenje u Korminjanu, Berivojcu, Partešu i Vrbovcu. Da li postoji možda u planu otvaranje još nekog ili ima potrebe ili se sve nekako organizuje po tim mestima? Pa mi smo pokrili ovim odeljenjima celo Kosovsko Pomoravlje, ali nikad se ne zna. Učenicima ste obezbedili i prevoz, što je tako jako važno da dođu do... Imamo školski kombi koji vozi učenike. Često ostanemo bez goriva, bez finansija, ali se snalazimo i trudimo se da deca uspešno pohađaju nastavu, da ih ne omete kombi ili finansija, da se to ne oseti, da se ne odrazi na decu. Imate dobre uslove, čini mi se, ali fali li nešto? Da li nešto nedostaje? Pa uvek je dobro došao neki instrument, jer to se usled korišćenja se i haba i troše se i žice na gitari i uvek dobro dođe. Imate saradnju i sa mnogim, da kažem, i udruženjima i horovima? Tako je, imamo saradnju sa raznim horovima iz Srbije. Imamo pevačku grupu Pletenica. Da, i o njoj koja, da nešto kažete. Učestvuje na mnogim koncertima i dešavanjima koja su vezana za kraj. Da li deca neguju srpsku tradicionalnu pesmu? Vi im u tome svakako pomažete. Pa da, Pletenica uglavnom neguje tradiciju kraja i srpsku tradiciju, dok je u školi više zastupljena klasična muzika. Pridržavamo se plana i programa za muzičku školu, ali je tu Pletenica, hor, orkestar školski, gde izlazimo iz tih okvira klasične muzike. Thank you.
stručnost i posvećenost, da kažem profesionalnost nastavnog kadra još jedna je odlika ove muzičke škole. Pa jeste, mogu da se pohvalim da jeste. Odakle su uglavnom profesori i koliko ih je? Profesori dolaze iz raznih krajeva iz Srbije i odavde su naši učenici već završili fakultete pa rade. Dolaze iz Leskovca, Niša, Aleksinca, čak iz Vrnjačke Banje imamo slučaj da imamo profesorku koja dolazi i radi ovde. Recite nam za kraj, eto, šta biste poručili možda deci koja se dvoume da li da upišu, da li će im biti malo teško? Naravno da upišu muzičku školu, jer preporučujem svakom i muzička škola nije samo muzika. Kad se završi srednja muzička, mogu, ako im tokom školovanja i dosadi muzika, mogu da upišu i neki drugi fakultet, kao što je književnost, geografija, pravo. Ne znam ni ja šta sve može, ali muzička je dosta široka škola. Ja sam Đorđina Stanojević, učenica sam 8. razreda osnovne škole Vuk Karadžić u Šilovu, kao i muzičke škole Stevan Hristić u Stanišoru, gde pohađam 6. razred. Ti si izabrala da sviraš flautu. Da li ti je ovaj instrument, da li je bio odmah tvoj izbor ili si odabrala iz nekih drugih razloga? Pa, razmišljala sam dugo o instrumentu koji ću da sviram, ali na kraju je to prevladala flauta jer je moja mama kao mlada svirala flautu i sada je nastavnica muzičkog. I ovo je u stvari njena flauta koju ja sviram i eto, valjda sam nekako nasledila.
Budući da pohađaš dve osnovne škole, koliko odricanja, truda i rada ovo zahteva? Dosta rada i truda, naravno. Pogotovo ovako na krajevima polugođa kada su u škole najveće ocenjivanja. Ali ja smatram da kad nešto voliš da nađeš vremena uprko svemu. Želim ti još puno uspešnih godina i nadam se hoćeš li upisati srednju muzičku. Naravno da hoću. Evo sada javno daj obećanje. Da, hvala vam. Vi ste profesor flaute i imamo li zainteresovane učenike za ovaj instrument? Tako je, imamo zainteresovane učenike. Klasa flaute trenutno broji 9 učenika. Osnovna škola traje 6 godina, imamo i srednju školu, trenutno duše nemamo učenika, ali se nadamo da će od sledeće godine da nam dođu šestaci koji sad završavaju 6. razred, ali su zainteresovani za upis u prvi srednje. Šta kažu deca? Jel uglavnom upisuju devojčice ili kakva je tu situacija? Pa uglavnom su devojčice, zapravo su samo devojčice trenutno u klasi. Ne znam iz kog razloga, one se više opredeljuju za flautu, ali se nadamo i nekom dečaku, zato što flauta nije samo instrument za devojčice. Jel teško svirati na ovom dugačkom instrumentu? Jel postoji neka posebna tehnika, jel treba više truda, na primjer, ajde, u zavisnosti, za razliku od klavira ili tako? Pa ne bih rekla da je neki instrument teže svirati od drugog, ne bih upoređivala to. Ali da, na početku se uči tehnika disanja, prvo učenik prolazi kroz to, pa se onda svira na flauti, imamo taj drugi deo i treći deo flaute koji se naknadno dodaje, flauta se sastoji iz 3 dela, tako da je to jedan proces, ali naravno nije ništa neizvodljivo i nije teško. Imamo li talentovanu decu koja se spremaju možda za neko takmičenje? Da, ima dosta talentovane dece. Dece koje su posvećena, pokazuju veliku zainteresovanost. Prošle godine je bila, pa da, i zbog korone, online takmičenja, ali opet su deca išla na takmičenje. Tu je bio festival, međunarodno takmičenje, tako da mogu da kažem da sam zadovoljna. Moja učenica je osvojila jednu prvu nagradu i jednu drugu nagradu. Sad se spremamo za dalje. Takmičenje otprilike negde kreću od februara, tako da vidjet ćemo. Kad čuje zvona zvon, kad boja
Ja se zovem Petra Dimić, učenica drugog razreda muzičke škole. Odakle dolaziš? Iz Raninoga. Zašto si izabrala baš klavir, a ne neki drugi instrument? Pa, zato što sam od uvek htjela da sviram klavir. Da li ti u tome pomaže puno i nastavnik i roditelji? Kako da. Ti je ovdje u školi? Super. Jel se družite lepo, osim što eto, samo vežbate, učite? Da. Nedavno si bila i na jednom takmičenju. Da. Ko je to? To je Memorial Kosta Manojlović i osvojena druga nagrada. Da. Ja ti čestitam na tome. Hvala. I želim ti još puno uspešnih takmičenja i osvojenih nagrada. Hvala. Vi ste profesor harmonike, recite nam nešto o samom instrumentu, ali i zbog čega bi učenici trebalo da se opredele za harmoniku? Harmonika kao instrument je naš narodni instrument, znači tradicionalni instrument koji se godinama unazad sve više svira i sve veće interesovanje je za harmoniku. Postoje dve vrste harmonike, znači dugmetara i klavirna. Ja u ovoj školi trenutno imam učenike i na klavirnoj i na dugmetari. Pored niže škole, gdje imam 10 učenika, također imam i učenike u srednjoj školi. Od prošle godine smo počeli sa radom i u srednjoj školi. Do sad nije imalo kandidata za srednju školu. Mislim, problem koji je, da kažem, jedan od većih je kupovina te profesionalne harmonike za dalje školovanje. Nižu školu možete da završite sa jeftinim i povoljnim harmonikama, ali srednja škola, dalje akademija, fakultet, šta god, onda to zahteva ozbiljan instrument. I to je, da kažem, jedna prepreka na koju naiđe neko od učenika. E sad, neko ima novca da priušti instrument, neko nema i ne može da upiše tu školu zato što nema odgovarajući instrument. Napomenuo bih, na primjer, evo, da imam jednog učenika iz Gornjeg Usa koji je izuzetno talentovan i koji, mogu iskreno da kažem, da se izdvaja od ostalu decu, to je Ilija Kocomanović, on je trenutno treća godina. Mislim, on je onako prvo jedno dobro i vaspitano dete iz dobre i ugledne porodice, ali je i veliki radnik, znači bez rada ono može da bude talentovan koliko god, ako on kući ne radi i mi nemamo neku korektnu saradnju, tu rezultata nema. On je treća godina, spremamo program trenutno za dalje njegovo školovanje i to za sad ide super, mislim, ono, njegovo napredovanje, on polako savladava taj program i nadam se da će ostvariti svoj cilj, a to je dalje školovanje, akademija ili fakultet. Koliko učenika imate u klasi? Pa ja trenutno imam 12 učenika, znači od kojih su osmoro u nižoj i četvoro učenika u srednjoj školi. Ispričajte nam i upoznate nas kako izgleda to, ta priprema za takmičenje i da li ste imali neka značajnija takmičenja i nagrade? Pa ovako, da bi određeni učenik ili određeni broj učenika išlo na takmičenje, da se razumemo, tu mora puno odricanja, puno rada, puno truda. Znači nije to ono, ajde par dana idem na takmičenje. Znači mora od prvog dana, kad on upiše tu nižu školu, kod mene konkretno harmonika, znači mora prvo da je redovana nastavi, da imamo maksimalnu saradnju kako učenik profesor, tako i roditelj profesor. I tokom godine takmičenje dođe kao rezultat tog našeg rada. Znači, svake godine imamo decu iz Stanišora, iz Korminjana, iz Berivojca, iz Parteša također. I iskreno mogu da kažem da ta deca ostvaruju stvarno velike rezultate na tim takmičenjima, što je apsolutno zasluženo. Oni izađu na tom takmičenju, sviraju, znači tu nema, ne može da prepiše, ne može da mu neko dobaci, sve je do njega. Tako da po tom pitanju stvarno smo jedna od uspešnijih škola i na Kosovu, a i u Srbiji, mogu iskreno da kažem. Jeste li vi tada ponosni? Pa iskreno, mislim, najveći uspeh za jednog profesora je da ode sa svojim učenikom na to takmičenje. Jer na ta takmičenja na koja ja sad vodim te moje učenike, ja sam kao srednjoškolac i sam nastupao, znači iskreno to je nešto najlepše šta može da bude za jednog profesora.
Imamo li talentovanu decu, osim Ilije koga ste pomenuli, i koliko zapravo oni moraju dnevno da vežbaju i koliko da se trude? Pa ovako, mislim, imamo talentovanu decu, ne samo kod mene i kod ostalih kolega na harmonici. Tu su i ostali instrumenti, kao što je gitara, flauta, klavijer. Mora puno da se radi. Najbitnije je da se samo svakodnevno radi. Znači, da ne bude ovo danas pa za 4 dana. Znači, tu rezultata nema. Znači, mora svakodnevno da radi. Ta niža škola, mislim, ono, 1 sat, 2, za, to je sasvim dovoljno. Znači, ono, ako dete radi skoncentrisano, zna šta radi, zna kako pravilno da vežba, to je sasvim dovoljno. E sad, za srednju školu treba, znači, svakog dana 2-3 sata najmanje da oni to skoncentrisano rade, da bi mogli da isprate program, jer ako ne vežba redovno, svakodnevno, mislim, program ne može da savlada. Jer postoji plan i program koji za tu prvu godinu ili drugu moramo da savladamo. Da li su samo dečaci ili imate neku devojčicu? Pa kod mene, mislim, to za sad su samo dečaci. Ali bilo je slučajeva, na primjer, kod kolega da su svirali i devojčice. Jesu li rani, uspešne? Godine, isto podjednako, znači nema tu nikakve razlike. Pre par godina isto, ja pamtim tu jednu devojčicu, mislim da se zvala Jovana, ako ne grešim, bila je kod kolege. Ona je bila jedan od uspešnih učenika, znači, kod nas u školi. Svake, mislim, šta se podrazumeva po tim uspešnim, znači, takmičenja, svake godine takmičenja, visoke ocene na ispitima, to, mislim, je ono za respekt. Recite nam kakvi su uslovi ovde. Imamo talentovanu i uspešnu decu, jel tu pomažu i prethode i sami uslovi ili? Pa što se tiče uslova, mi generalno imamo uslove za sve. Znači, možda ranijih godina to nije bilo, ali sad imamo, počevši od učionica, toplih prostorija, imamo školske instrumente, znači koje su na raspolaganje učenicima koji nemaju harmonike. Većina učenika kod mene imaju sobstvene harmonike da bi mogli kući da vežbaju, jer oni školsku harmoniku ne mogu kući da koriste. Ali te školske harmonike, školski instrumenti su na raspolaganju svima. Tako da tu nemamo nikakvih problema. Ja sam Ilija Kocmanović, učenik sam 3. razreda srednje muzičke škole Stevan Hristić u Stanišoru, iz Gornjeg Kusca sam sela. Završio si ovde i nižu muzičku? Da, jes, sa vrlo velikim uspesima kroz školovanje i takmičenja na raznim festivalima po Srbiji. Nastavnik te je baš ishvalio. Koliko rada i truda treba da bi se postigao taj uspeh i da nam kažeš na kojim takmičenjima i kako oni izgledaju? Bio sam na dosta, sad ne mogu da prebrojim. Koliko rada treba da bi se postigao neki uspeh? Pa, svakodnevno vežbanje, svaki dan. Nebitno koliko je to, ako imate 15 minuta, vi odvojite 15 minuta, ako imate pola sat, pola sat. Ali postoji neki minimum da bi postigli nešto. Zašto si se odlučio za harmoniku baš? Pa, odlučio sam se jer deda mi je svirao harmoniku i ja sam od malena s njim i zavoleo sam te instrumente. Da li planiraš da i dalje nastaviš muzičko školovanje? Da, na akademiji. Sad još nisam odlučio gde, ali planiram akademiju muzičku za harmoniku. Oh!
Profesor gitare i koliko je ovaj instrument popularan u muzičkoj školi? Poprilično popularan, ali nije to sad od ove godine, nego, da kažemo, proteklih 5-6 godina je u principu jako popularan instrument, jer dosta dece povezuju sa rock muzikom i sa električnom gitarom i onda mi je to odlična odskočna daska, u smislu da imaju pozadinu, ako ništa drugo, što se tiče znanja, tehnike, sviranja, poznavanja nota, partitura i tako dalje, što njima u svakom slučaju može dosta da olakša posle rad, ako hoće da nastave nekom drugom vrstom muzike, da se bave. U smislu, ako hoće da sviraju, kažem, rock ili neku popularnu muziku, tu je sad dosta zastupljena električna, akustična gitara. Međutim, što se tiče klasične gitare, koju mi ovdje imamo u muzičkoj školi, i ona isto dosta može da pruža deci i pažnju i u principu da se zanimaju, da se zabave na što se tiče. Ima dosta koncerata, imamo dosta takmičenja, imamo dosta internih časova. Tako da u principu gledamo dosta da angažujemo decu što se tog dela tiče. Ja konkretno gledam decu da dosta angažujem da sviraju javno i da, jer to je trenutak kad se oni osjećaju bitnim. Kada izađu, kada imaju svojih 5 minuta ili više ili manje, nebitno. Oni su tada u centru pažnje i u principu tad su oni najbitniji. I onda dođu roditelji, dođu rođaci, dođu drugari i onda čuju. I ti koncerti su veoma posjećeni ovde kod vas? Jesu. U principu i ja sam nastupao na nekim tim koncertima, ali ne samo zbog neke svoje satisfakcije, nego više iz toga da dam primjer učenicima, jer kad smo zajedno tu, obično sviram sa učenicima, ne u duetu, nego posebno, ali smo zajedno smo tu u backstage-u. I u principu mislim da ih to dodatno motiviše i da su onda spremni pred nastup. Jer vide da je tu nastavnik, mi smo zajedno, podrška. Zajedno se podrška.
Tako da sve u svemu je jako jedan lep proces. Je li ovo muški ili ženski instrument? Mešano je. Nije isključivo muški. Konkretno u mojoj klasi ima više dečaka, ali nije nužno. Zbog čega se deca opredele i jel nastavljaju dalje školovanje? Imate li vi neki primer ovde ko će posle, na primer, srednje škole upisati? U mojoj klasi trenutno ne, jer su mali, ali da što se tiče akademije, ali da nastavljaju srednju školu. Da. Imamo. Jer lepše raditi sa manjom ili sa decom iz niže ili iz srednje muzičke škole? Ko više sluša? Znate kako, zavisi. Zavisi. Mislim, i jedna i druga strana imaju i pozitivne i negativne strane. U smislu da mlađi više slušaju, ali je tu treba dosta rada sa njima. Treba dosta pažnje i koncentracije. Treba dosta da se posvetimo toj deci, da ih naučimo bukvalno da od prvog dana da oni kako da drže instrument, koje su note, kako da sviraju, tehnika sviranja, leve i desne ruke, sedenje. Ne samo to, mislim i sama priprema pred nastup, sam taj proces izrade neke kompozicija i do tog trenutka dok on ne izađe. Priprema u smislu pred nastup, šta treba da radi, ta trema koja je uvek će biti tu, uvek je prisutna, da li treba nešto slatko da se pojede, kako da se pripreme, da budu, što kažu, čiste glave, da se ne sekiraju mnogo, da ne razmišljaju mnogo o tome, tako da ima tu dosta. Ima tu dosta. Mislim, ovako sad možda zvuči kao, mislim, kad bi neka deca slušala, to sad kao izgleda kao jako strašno, treba svašta da se radi, ali sve u svemu nije toliko strašno. Pogotovo kad neko dete voli taj instrument. Razgovarala sam sa vašim kolegom, on je profesor harmonike i želim da vas pitam da li je situacija i kod vas slična, na primer u srednjoj školi većina dece ne može da priušti taj instrument sebi pa možda malo manje upisuju. Kakav je slučaj sa gitarom? Ne, sa gitarom nije, što se tiče u odnosu na harmoniku. Je li dostupna? Jeste. Ima jeftinije gitare koje su sasvim okej. Okay. Ima neke koncertne gitare koje su, da ne kažem, nisu ručni rad, da je fabrička proizvodnja, ali su sasvim okej okay gitare, tako da može da se priušti.